uvek isprema njena se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Okus mi je kunice strma u igri čes. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatno. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, pratim tu. I život bih dao svoj, jer prijatelj on je moj. Kad treba hrabrost da se nekom pokaže, odlučnost na delu pokaže, uvek smo ko jedan mi. Idemo, druže. Legenda Kung Fu Pande. U malom restoranu testeninom on je služio sve. Navrš se popeo iz majevratnih postao je Kung Fu Panda. Majstor Šifu tad je otkrio borca. On ima veštinu, on je fenomentastičan Kung Fu. Lena voli avanture, u kosi vetar, dok jaše kroz dan. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, o tu je njen san. Budite vešti kao Met, Lime i Ben i Klara, oni su vredni svaki dan. Kada im nešto ne ide, pomažu jedni drugima. Il court vers son poney, petit tonnerre vif comme l'éclair. Yakari, Yakari, galope pour aider leurs amis, les amis. Ovo sam ja, Eliza Trnavčević, član obične porodice. Imam tatu, mamu i sestru. Ovo je Doni, njega smo našli. Ovo je Darwin, on je našao nas. A da. It's party time! Filled with fun. Stigli ste u plavi dom. Ja se zovem Kuća. Uvek nešto Novo ima. ne da kaže čao svima. Zabava Počinje. kad si tu Uvek novo. u domu našem plavom. Puno mesta, kakva vez. Spremite se za veselje, milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? Oh, Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? neverovatno! Želim nebe jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te, druge to naš, žali me da baš je. TV po svaki
jedinstvo mu je san. Moj mali poni, moj mali poni, moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom baš sve, avanturu Šone je car, pravi darmar, on bleji kad svi drugi ne mogu. Zapamti to, jedan je on. Život sladak s Šonetom je znaj. Šone je car, pravi... Roboti čudovište, stari drugovi slaninu vole svi, opasno svuda je, ako baš dosađuje, robot pravu napravi, čudovište je uništi, kršmar, eksplozija! Legenda o Čimi. Peta epizoda. Pijačni dan. Nove avanture Zoroa. Kao Don Diego, pretvaram se da sam kukavica, ali sa maskom na licu jajašem u noć. I svojim mačem branim pravdu, jer ja sam Zoro. I to je to što se tiče ove nostalgije ljudi. Tela sam ubacim još neke godine serije, međutim YouTube mi je lupio copyright, tako da ništa toga. Žao mi je što ne mogu ih postavim, ali dobro. Uglavnom ništa, to je to. Hvala što ste gledali i vidim se u sledećem klipu. Pozdrav!